U okviru plesno-pevačkog spektakla Moje lice zvuči poznato, sinoć su u dvorani Park nastupili svi članovi plesnog studija Rita muzika pokret u formacijama i parovima, a premijerno su svoje plesne tačke imali i parovi koji su na takmičenju Plesnog saveza Srbije osvojili medalje. Plesni studio Rita muzika pokret spreman je za nastup, evo čini se najmlađa formacija tu, od koga da krenemo, kako se zoveš? Dunja. Pa Dunja, reci mi, je li sve spremno? Sve spremno, pod konac. Šta to pod konac? Pa nekoliko koreografija, imamo jednu cigansku koreografiju. Znači, oglacimo i hip-hop. U ciganskoj koreografiji moramo da budemo original cigani, a u hip-hop sve crno. Dobro, a od svih tih koreografija koju ti najviše voliš? Hip-hop. Koliko si dugo vežbala? Pa, vežbam malo i kući, vežbam i u plesnoj školi, na časovima. Sve u svemu, večeras očekujemo spektakl, jel da? Da. Kako se ti zoveš? Tamara. Tamara, ti od svih ovih koreografija šta najviše voliš? Hip-hop. Reci mi, jeste već nastupala na nekim takmičenjima? Jesmo u Sarajevu i u Beogradu. I kako ste prošle? Pa dobili smo u Sarajevu prvo mesto i drugo, a u Beogradu prvo. A kolika je bila konkurencija? Je li bilo puno grupa? Da, bilo je mnogo i kategorija i grupa. I jel vas očekuju još neka takmičenja? Da. Gde, gde putujete? Pa ne znam to, ali ima još u Crnogoru. U Crnogoru, da. Dobro. Ali pre toga publika je ovde spremna da vas gleda večeras. Ko će još? Kako ja, se, ja. Ajde, kako se zoveš? Katarina. Katarina, šta očekujemo od tebe i od tvoje grupe večeras? Pa da lepo igramo. Koja je koreografija? Pa imamo i hip-hop, Enderlez i Top Hat. A zašto ste različito obučeni ili nastupate različito odvojeno? Ja sam zaboravio kostima, neko nije. A ko nije, ko jeste? Ja nisam. Ja nisam. I ne igramo svi sve koreografije, zato ne igramo i različito obučene. Dobro, zato i pitam. Recite mi, jeste se i vi takmičile? Da. I večeras publika ima prvi put priliku da vidi nagrađenu grupu. Koliko vas je večeras, koliko vas nastupa? Oko 50. Oko 90 je. 90 vas ima. A koji si ti razred? Kako se zoveš? Drugi, Anđela. Anđela, koliko ti već igraš u plesnom studiju? Oko jednu godinu. I jednu godinu i već si uspela da uđeš u grupu. Da li si ti dobro uigrana? Da. A ko je večeras došla da te gleda? Tata. Dobro. Ima vas puno, stižu iz vrtića, imat ćete i pomoć izgleda. Da. Pa da. Imat ćemo goste. I goste imate, ko vam dolazi u goste? Vežbali ste pre neki dan i sa penzionerima, čini mi se. Mi nismo. Katarina, Mina i Ana spremne su za večerašnji nastup, da li postoji uzbuđenje? Pa uvek postoji malo uzbuđenje, važno da nema treme i bit će sve okej. Okay. Hoće li biti neka premijera večeras? Pa, bit će neke nove tačke, bit će sigurno zanimljivo. Mina, imali ste i takmičenje u prethodnom periodu, kako ste prolazili? Tako je, da, imali smo takmičenja, pa u principu dobro. To su sve prva, druga, treća mesta, naravno. Sada ćemo ovde će biti neki malo drugačiji program, bit će neke tačke iz filmova, onda neke poznate ličnosti što se ne izvodi uglavnom na takmičenjima, ali dobro, vidjet ćete, u principu bit će zanimljivo. Ana, koliko ti već dugo igraš, da li postoji uzbuđenje kada se nastupa pred domaćom publikom? Igram već 3 godine i pa nemam toliko neku veliku tremu, ali uvijek postoji uzbuđenje, tako da uvijek igramo različite koreografije i stvarno mi je uzbudljivo da to radim. Da li je teško naučiti ples? Da li oni sa dve leve noge mogu da ga nauče? Apsolutno, mislim da svi mogu da nauču ples, samo bi treba volja i trud i to je to. Manjak je dečaka, pa možda neki poziv i za njih da se malo više uključe? Pa da, pre svega. Mislim da bi trebalo još više dečaka da imamo plesu, zato što stvarno ples je za sve, nije samo za devojke. Evo, sezona je krenula, da li će biti još nekih takmičenja u narednom periodu, Katarina? Pa bit će definitivno, svake godine su takmičenja sve brojnije i brojnije, mi napredujemo naravno i tako. Koliko mora da se vežba? Pa mora dosta da se vežba, a ako hoće se postigne neki rezultat, naravno kao i u svakom sportu, tako i u plesu. We'll be right back.
i članovi udruženja penzionera opštine Narančilovac uključili su se u spektakle koje organizuje Plesni studio Rita Muzika Pokret. Razgovaramo sa vođom hora, sam predstavite nam. Ja sam Miša Ćamilović, vodim pevačku grupu i vodim hor Treće doba iz Narančilovca. Koliko članova imate? Pa imamo 18 članova redovnika, inače imamo 20 u horu, a u pevačkoj grupi imamo mušku pevačku grupu i žensku pevačku grupu. One broje tu od 6 do 8 članova. Bitno je druženje, bitno je da nastupate često, sve to značajno i za telo i za psihu. Pa imate li nekih talenata? Pa kako da ne, kako da ne. Recite mi večeras šta ste pripremili za ovaj nastup? Pa večeras smo pripremili od Đorđa Marjanovića jednu pesmu uz pratnju folklorne grupe. Svakako je lepo družiti se sa mladima i mi budemo. Upravo tako, upravo tako.